Zapadni svet koji je donedavno ozloglašene ukrajinske bataljone koji se diče svojom nacističkom orijentacijom, nose zastave sa nacističkim simbolima koje tetoviraju i na svojim telima, nazivao teroristima i neonacistima, danas pokušava da opere i sa interneta izbriše pisane tragove njihovih zverstava. Američki pisac Timothy Snyder objašnjava: nacista može da bude samo Nemac. Nacista, to je član Nacional-socijalističke partije Nemačke u periodu od 1930. do 1940. godine. A ima još jedan razlog. Predsednik Ukrajine je Jevrejin, znači u njegovoj zemlji nema nacista. Za one koji ne znaju, Ukrajinska partija Sloboda registrovana je 1991. godine kao socijal-nacionalna partija, a njeni članovi nazivaju sebe socijal-nacionalistima. Slučajna podudarnost s nacional-socijalistima. Njen ideolog, Juri Mihajlščišin, javno je govorio da je za njega putokaz bila knjiga Mein Kampf. Američki kongres u junu 2015. godine nije imao dilemu kako se naziva ta ideologija, pa je Azov, koji je koristio rasističke parole i simboliku ultradesničara, zvanično proglasio za neonacističku organizaciju. Pre samo nekoliko godina Američkom kongresu je podnet izveštaj o tome da se Azov pretvorio u međunarodnu agenciju za vrbovanje i treniranje ultradesnih radikala iz celog sveta. Posle toga su desetine kongresmena potpisale peticiju sa zahtevom da se oni proglase terorističkom organizacijom. Danas je, međutim, uključena propagandna mašina u suprotnom smeru. Zaboravljeno je da je još u januaru ove godine, pre dakle samo nešto više od dva meseca, britanski Times pisao da se ultradesničarski vojnici i ultranacionalističke snage spremaju za rat sa Rusijom. Pa sada u istim novinama piše da se Azov od nacističkih četa pretvorio u normalnu, regularnu vojsku. Holandski NCR piše da je nazivanje puka Azov nacistima samo povlađivanje ruskoj propagandi. Bataljoni Ajdar, Azov, Tornado, Donbas i Dnjepar i drugi, odgovorni za monstruozna ubistva civila u Donbasu, mučenja, pljačke, otmice i silovanja, već skoro 8 godina su sinonim za ratne zločine, posebno na istoku zemlje. Za to vreme u Donbasu je ubijeno skoro 14.000 ljudi, među kojima je i 500 dece. Zapad ne samo da je zatvarao oči na ta zverstva u srcu Evrope, već je direktno i podsticao, doturajući oružje ukrajinskoj vojsci i nacionalističkim bataljonima, u čijim su redovima ljudi raznih profila, od kriminalaca, bivših osuđenika i psihički labilnih ljudi do visoko obrazovanih. Ali Times je u nečemu u pravu. Upravo takvi bataljoni, jedinice, pukovi jesu integrisani u ukrajinsku armiju. Dobroveče, počinju aktualnosti. Ja sam Jelena Radulović. O rusko-ukrajinskoj krizi večera sa mojim gostima, profesorka doktorka Radmila Tonković, akademik. Dobroveče. Dobroveče. Mirčica Jokanović, pukovnik, pilot u penziji. Dobroveče. Dobroveče. I Zoran Milosavljević, Institut za političke studije. Dobroveče. Videli smo Sputnikov izveštaj o toj promeni načina izveštavanja i opšte retorike kada je u pitanju Azov, i to ne toliko davno, ti čini nam se prozapadni, ako možemo uopšte tako da kažemo, mediji su na jedan način izveštavali o Azovima, a danas na potpuno drugačiji. Šta se još promenilo u tim pogledima, da kažemo, i kriterijumima koji su danas korektnija, a do juče, na primjer, nisu bili? Ajde se setimo, nažalost, opet, ja dosta puta koristim taj termin, šta se desilo oko nas, kako se desilo na početku, šta je to bila OVK i UČK, takozvana oslobodilačka vojska. Znači, prvo je bila na listi terorističkih organizacija s te departmana i posle toga polako, malo po malo, ne možemo više da ih nađemo na netu i bilo kojoj drugoj listi. Dakle, prerasli su gde? Vidite dok su došli danas. Do kosovskih snaga, koje jednostavno sada polako radi se reforma, 4 godine oni već bildaju njihovu snagu. Dakle, zašto to govorim? Govorim da ti identiteti koji se stvaraju, takve vojske, paravojne jedinice, znači imamo stvaranje takvih vojski koji se nalaze u suverenim državama, državama koje jednostavno da li imaju potrebu za tim. Postavlja se pitanje kome to služi.
kakva je njihova uloga od samog početka i kada su one zapravo nastale? Sad govorimo Azovu. Svi vidimo da dosta... Ali evo, ako pravimo tu paralelu, da li postoji bojazan od destabilizacije Balkana? Čuli smo i da je Britanija slala određene protivraketne sisteme Albinu Kurtiju, odnosno takozvanom Kosovu, odnosno Južnoj Srpskoj pokrajini, ali bez, da kažemo, saglasnosti našeg rukovodstva. A čuli smo, evo, i odmah posle toga izjavu Albina Kurtija, koji je za jedan grčki list rekao da na Kosovu i Albaniji živi jedan narod, a da su te granice, kako on kaže, nametnuli Jugoslavija i Srbija. Ako sve to uzmemo u obzir, da li postoji bojazan i da se destabilizuje situacija na Balkanu? Naravno, da. Uloga takvih formacija, prvih formacija, nije da očuva mir, nije da jednostavno prati pravila vojnih doktrina i vojnog ratovanja. Upravo da radi ono što nije po pravilu. Dakle, zašto se oni koriste? I to je ono što bi gledalicima trebalo lepo objasniti. Dakle, da rade, nažalost, sve one monstruozne stvari koje vojske ozbiljnih država ne smeju da rade vojno-tirno i ne rade. Kao što smo mi, kada smo imali nasilno oduzimanje naše južne pokrajine, kako smo mi stradili, kako su naši vojnici stradili? Tako što smo mi patrolirali, tako što smo mi pratili doktrinu, vojnici su slušali svoje komandante, a oni su kako? Na okukama, gerilskim delovanjem, iza leđa krenuli prvo da ubiju srpsku žandarmeriju, a posle, naravno... I, bez bilo kakve etike. Bilo, tako, nema etike, nema ničega. E sad, ovo je bitno kazati, gledali smo takođe. Ko čini masakre? Pa upravo oni. Zašto čine? Ko rukovodi s njima? Pa da bi kasnije, znači kada se oni uklope u sve obuhvatni cilj tih moćnika, da jednostavno mogu da jednu od strane optuže i da kažu, evo, ova strana je izvršila masakru. A onda, kako ćete vi dokazati da je to koja vojska uradila? Upravo su to oni uradili. Ali jednostavno, vi već imate elemente, imate u rukama sve, medijski je sve spremno, tako, medijski se to lansira i gotovo. Odmah idemo na Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, odmah se pozivamo na takve institucije i nastaje jednostavno... Unapred se sve zna. Tako je, tako je, kao jedan hollywoodski film. Možda u tom smislu, koje su to, sad pokušavamo da saznamo, te protiv tekunske rakete koje su poslate takozvanom Kosovu i zašto ih porede sa nekim raketama koje se koriste u Ukrajini? Imali sličnosti? Pa, to su upravo američke rakete Javelin. One su namenjene prije svega protiv oklopa, protiv oklopne tehnike, mogu da uništavaju i neke utvrđene tačke, to je jako brza raketa, laserske navođena, čak mogu da se njom gađaju i niskoleteće cilje, spore niskoleteće cilje tipa helikoptera, recimo, i nekih manjih aviona i slično. A ove druge su engleske, slične rakete, samo engleske proizvodnje. U principu to je 20 raketa, to nije neka značajna snaga, to je više za terorističke napade. Ali je ono u svrhu jednog pritiska na Srbiju. Jednostavno, ako vi ne budete htjeli da nas slušate, bukvalno narodski rečeno, mi ćemo sada napravimo kosovsku vojsku, a oni predviđaju da će napraviti do 28. godine. Sada su to oružane bezbednostne snage, u stvari Kosova, koje nemaju status vojske. Malo pre što kolega rekao, zbog čega to ne rade? Oni njih ne veže ženevska konvencija. To je broj jedan. Prvo, terorišu civilno stanovništvo i oni koji drugačije misle. Oni samo tim svojim akcijama pokušavaju da očiste i da stvore jednocijeno tlo. I to je rađeno i u Ukrajini, to je rađeno kod nas. Čini mi se da je to prikriveno rađeno i u ostalim našim republikama, sada državama, pa nije to ništa, to nismo vidjeli. To je već vidjeno prilike, ali oni to rade po nekom svom ustaljenom sistemu, gotovo da ne umiju drugačije. Ako sada mogu ja da se dovežem na uvažene kolege sa jednom veoma neprepoznatljivom temom. Mi smo se 30 godina kao kontinent Evropa uspavali. Ja sam, pišući moju knjigu, došla u udruženje žena letača Nemačke, na čijem čelu se nalazi Heidi Galland. A znate ko je ona? Četvrta žena Adolfa Galanda, Hitlerovog pilota i Hitlerovog generala. Ja sam je pitala... Najbolje
nemački pilot. Najbolji nemački pilot, molim vas. Znači, pogledajte kontinuitet. Drugi svjetski rat, posle drugog svjetskog rata, do dana današnjeg. A mi smo tu malo neoprezni, malo neuspavani. Dalje, imali ste Hanu Rajč, koja je bila lični Hitlerov pilot. Znate li ko danas nosi pilotsku dozvolu helikoptera broj 1 u udruženju žena helikoptera? Hana Rajč. Da li je to normalno? A ona je bila veliki nacista, zagriženi fašista. Ona je bila, naravno, ekstra pilot, to niko ne spori. I sve zasluge njoj pripadaju i istraživanja V1 i V2 i prvog helikoptera. Sve to stoji, ali ona je htjela da spase Hitlera sa Aleksander placa, znači spuštajući se Fizeler Storch avionom roda FI-156, znači, moj Hitleru, ja ću za tebe da ginem. 76 lovaca nemačkih je poginulo da bi ona došla do Hitlera, ali on nije hteo da ga spase. Dalje, to su neke stvari koje su indikativne u našem slučaju da ona posle rata dolazi da se takmiči na jedriličarska prvenstva. Najnormalniji civil. Niko je nije uhapsio, niko je nije sudio, niko je nije ubio. Mi smo sve svoje ubili koji nisu bili tamo gde smo mi mislili da su trebali da budu naši. Ja ću da vam kažem još jedan strašan podatak. 1974. godine Hana Rajč se takmiči u Vršcu kod nas na jedriličarskom prvenstvu. A mi smo bile antifašistička država. Lično su mi svedočili kolege Aca Stanojević i Božidar Komac, koji su bili naši prvi i najpoznatiji jedriličari. By the way, 1952. godine održava se u Londonu jedno takvo takmičenje na kojem pobeđuju ova dvojica ljudi i još i Zvonimir Rajn. Nema himne Jugoslavije. Ta dvojica ljudi pevaju himnu iz petnih žila. Molim vas, to nisu uopšte sitni propusti. Jesu li sve to elementi hibridnog rata koji je možda u toku, o tome ćemo evo pričati. Samo da pogledamo jedan video i nastavljamo. Я уже за это время настолько привык к этому пейзажу, наполненному людьми с поднятыми руками, что мне кажется, это уже обычное дело. В принципе, люди уже настолько напрактиковались в досмотре пленных, что это получается очень быстро. Кого надо, раздевают. Арслихам тоже будет. Да, это вкусно. Ну это татуировка морская. Локти показывают. С другой стороны показывают. А локти нет. Что означает? Ну что? Упор? Конечно, он лежит постоянно. Она, видишь, у него мозолики. Сколько офицеров? Сейчас. Ну, а командир реактивного дивизиона. О-о-о! Штаб реактивного дивизиона. То есть самые модные. Ну да, те, которые как раз по Мариуполю, думаю. Я не только по Мариуполю. Сем, ты, наверное, уже привык ко всему этому пейзажу. Да ну как же, ну, Саш, ну привыкнуть до конца-то невозможно. Почему? Ну, все-таки все ж люди. Но некоторые пейзажи радуют. Этот очень. Yeah.
на никому не надо. Детей по улице, женщин. Videli smo i ovaj prilog, iako nije bilo prevoda, jasno je da su mnogi odlučili da završe svoje učešće. Pa vidimo da je to ruralni predeo, znači van gradskih tih delova. Dakle, definitivno jedno od sela u okolini tih Mariupolja, najverovatnije tog dela, ali vidimo šta ovde. Vidimo te to važe, vojnik kazao da je jednostavno svi su skinuti do pola. I iz određenih isto informacija koje sam dobijao, zapravo oni koji su bili tetovireni u prvim danima nisu ni preživjeli. Ono što je zarobljeno zapravo većinom je odmah i likvidirano. To je ono što zapravo se dešava, mi ovde dobijemo te delimične informacije. Takođe vidimo i uniforme koje nisu usklađene sve do jedne. Dakle, to je ona opasnost, mi kažemo, tih plaćenika koji ne podežu ženevskoj konvenciji. Znači, ono što uhvatite, to je to. Dakle, nemate realno nikakvih elemenata da vi njih procesuirate i da ih zakačite za odgovornost države zapravo koja ih je tu i jednostavno instalirala pomoću drugih svojih satelita koji su zapravo sve to radili i tačno su znali kakva će uloga u ratnim dejstvima biti u njihove strane. I to je ono što se dešavalo kod nas, na našoj teritoriji. Dakle, postavlja se pitanje, evo vidite kako od terorista mi polako kod nas videli smo da dolazimo do vojske, nažalost do vojske Kosova. I nažalost, ja se nadam da to neće da se desi. Dakle, takođe će se to dešavati i ovde. Znači, jedna od tih matrica nije isključeno da će u nekom određenom modeliziranom obliku da ide u tom pravcu, u zavisnosti šta će se desiti na terenu kada budu proglasili ko je pobedio, da licitiramo i govorimo o tom i da ne zauzimamo strane. A zapravo, kad smo već kod toga, ako komentarišemo dokle je stigla specijalna operacija, današnja vesti jeste da su oborena 3 ukrajinska aviona, uništena 4 skladišta oružja i to raketama Iskander. Kako taktički vi gledate na ove poteze? Vazdušne kosmičke snage Rusije su ostvarile apsolutnu premoć u vazduhu. Vazduhoplovne snage Ukrajine imaju neka sporadična dejstva, jer su im glavna infrastruktura uništena. A kakav je tu odnos snage generalno? Ogroman, u korist VKS-a. Iz razloga što su uništene, i na početku dejstava je velika razlika u odnosu snaga, recimo 10:1, skoro 10:1. Ali sada je pogotovo mnogo veća razlika jer su uništene ogromne količine najsposobnije ukrajinske borbene tehnike, ona koja je mogla da se koristi u ratnim dejstvima, a i uništena infrastruktura, od zavodi za opravku, piste, skladišta ubojnih sredstava, skladišta ubojnih goriva, odnosno uništena je i infrastruktura za održavanje i sl. Tako da nekako je situacija slična kod mi protiv Amerikanaca 99. godine. A NATO pakt, ali uglavnom Amerikanaca. Evo, pričali smo u jednom delu i o ženama pilotima. Koliko ih je danas? Da li ih ima u ovom sukobu? Imate li te informacije? Kako da ne? Žene piloti su letali i u agresiji NATO na Socijalističku republiku Jugoslaviju. I to vrlo su žestoke. Ja moram da upotrebim taj termin. Kakva je to majka, žena, sestra koja gađa decu u obdaništima, u bolnicama, u porodilištima, ne zaboravite, sa pravim oznakama Crvenog krsta. To nije smelo da se dogodi. Ali, ja hoću ovde da kažem jednu tezu koju će verovatno moje drage kolege muškarci da podrže. Znate, žene su mnogo surovije kao profesionalci, pa i u ovom smislu. Znači, one su te koje su navodile avijaciju na ove ciljeve. Ja se plašim da ih ima i ovde, u ovom sukobu. A to što pitate za vazdušnu premoć i borbe iz vazduha, mislim da će to da bude strašna
borba ako se uključe potpuno vazdušno-kosmičke snage Rusije. To će da bude strašno. Do sada se one nisu toliko uključivale. Ne. Ovo je 5% do 10 maksimalno. Šta smo do sada videli, ali ako se uključe, znači, apsolutno, pazite, vazdušno-kosmičke, niko u svetu nema taj naziv. Znači, to vas upućuje na kosmos. To znači nuklearno. Sad smo vidjeli i prvo korišćenje nedavno Tupoljeva, tu u 23M, koji jednostavno je sravnio, znači građaju su avzostali. I šta je suština, šta je suština, strateški? Dakle, oni sada, ostalo im je da reše ta gradska jezera. I evo, od prethodnih dana civilne žrtve su ogromne. I to je ono zapravo gde se, koliko vidim, taktički se na to otprilike gledalo kada i šta uraditi. Nema tu pravog trenutka kada krenete u tako nešto. Opet koristim tu reč. Nažalost, vi morate ići do kraja, inače ne polazite, tako, ratuje se da se pobedi. I vidimo civilstvo sada u tim gradskim jezgrima, vidimo sve te gradove polako, strateški su došli na red. I sada ide totalno čišćenje. Tako da, plašim se tih velikih žrtava, još više izbeglica, Evropa će tek osjetiti to. Znači, svakim danom, tu smo još na početku od 24. februara, tako kada je krenula intervencija, zapravo i sada, kada ona faza najopasnija, najžešća, dakle, samo možemo očekivati sljedeći veliki talas izbeglica i nadamo se da jednostavno u sljedećem periodu nekako dođe do nekakvih, da kažemo, bar nekakvih naznaka da može da se nešto dogovori. U suprotnom, Evropa će, Boga mi, biti preopterećena. Vidjeli smo sve druge države koje su u najbližem jezgru oko Ukrajine već su odavno rekle da nemaju kapacitete. Šta to znači? Pa to znači da... Ali čuli smo na druge strane i neke države koje baš sada planiraju da uđu u NATO, a mnogi, evo vi, ja mislim da ste i komentarisali nešto po tom pitanju, da je upravo ta kap koja je prelila čašu bilo to dvoumlje na Ukrajine, da li da pristupi NATO ili ne, da postoji razlika. Pričali ste, čini mi se, o tim raketama kojima treba 5 minuta ili kako već, vi ćete bolje to. Znate šta? Rusija je pokušavao da napravio neki sporazum o kolektivnoj ili opštoj bezbednosti. Kada je pao Berlinski zid, Gešner je obećao da nijedna država Varšavskog ugovora neće ući u NATO. A već 2004. su ušle skoro sve. Ostale su poneka. Jednostavno, sada se u Rumuniji su montirali svoje rakete kao protiraketne odbrane, takozvani Aegis. Montirali su ga sada u Poljskoj na obali Baltičkog mora. Sad kad bi ga montirali u Ukrajini, tamo gdje su im namiravali, Moskva bi im bila na 2 do 3 minute leta. Novih njihovih hipersoničnih raketa je Dark Eagle, znači tamni orao. Šta to znači? Taj protivraketni sistem, kada se napravi infrastruktura, sve su rakete u kontejnerima. Na te laserne, MK-41 laserna rampa ili laserna uređaje, mogu se montirati kontejneri ili raketa Tomahawk, dometa 2500 km krastarećih, koje pokrivaju čitavu teritoriju Rusije do Urala, a opet Sovjetskog savjeza, odnosno evropski dio Rusije. Ako se montiraju rakete Dark Aegis, one stižu najduže 4 do 5 minuta sa sadašnjih pozicija do Moskve, a inače bi stizale 2 do 3 minuta iz Ukrajine. Šta to znači? Protiv raketna odbrana ne može da reaguje na pravo vrijeme, ne može da ih spriječi, ne može da ih obori na neprijateljskom teritoriju. Da li mogu da reaguje, na primjer, iz Poljske u odnosu na Ukrajinu? To je razlika. Onda je kontraudar, postavljene su upravo ove malo prepomenute rakete Iskander da bi neutralisale te uređaje, odnosno neutralisale to protiv raketnu odbranu. Zašto je raketa Iskander hipersonična raketa, a ima takozvanu kvazibalističku putanju. To znači ne ide predviđenom balističkom putanjom, nego ide menja putanju, menja pravac i kreće se suviše brzo da bi njihova protiv raketna odbrana mogla da je prestigne. I u slučaju lansiranja je to to. Možete u zadnjem trenutku promeniti pravac. Dakle, zavarati pravac i totalno... Što znači da je bezbednost Moskve kao takve bila ugrožena u ovom trenutku? Ugrožena i sad.
A tada bi bila totalno ugrožena. Ako mogu da dodam, sve vreme ove krize, ja ću je tako nazvati, kolebaju se ljudi šta je ovo, kakav je ovo rat, ko s kim ratuje. Ja bih rekla da je ovo rat preko posrednika. To je vrlo strašna definicija. Amerika i Rusija, brat. Što znači da je ugrožen jedan ceo civilizacijski poredak. Ugrožena je kultura, ugrožena je civilizacija. Znate zašto? Ako istorijski dobro krenemo u dubinu, a mislim da to nismo čuli čak ni u ovim vašim odličnim emisijama, mi ne znamo ko to tamo ratuje na Donbasu i protiv koga. Znate ko su tamo bili? Srbi. 1751. 1752. i 1753. godine tamo su krenuli Srbi bežeći od Turaka i Austro-Ugarske. Jovan Horvat, zatim Jovan Šejević, zatim Simeon Piščević. Nije beznačajno, uopšte nije beznačajno. Tamo je preseljeno 50.000 Srba. Ovo je rat protiv naših predaka, odnosno protiv potomaka tadašnjih Srba. To nimalo ne treba da se smetne sa uma. Što će reći da je pravi rat protiv pravoslavlja. Ma kako mi to sada pokušali da fingiramo na neki modern način, znate? Pričalo se i o tome, i Kusturica je rekao da je ovo... Postoji srpski grad i de facto srpska krv je tamo. Tako je. Da pogledamo sljedeći video pa nastavimo razgovor. Our base got fucked up. The base right next to us got fucked up. Americans, British, tons of British dead. All right? They're not saying nothing. They're counting our dead as their dead. They're trying to send us to Kiev with no fucking weapons, no kit, no fucking plates. The people who are lucky enough to get weapons are only getting magazines with like 10 fucking rounds, okay? When they wanted to send us to Kiev, we said no. Our whole group, a bunch of Americans, Canadians, British. So they told us we had to get the fuck out of there, we're gonna shoot us in the back, all right? So me, this British guy, and another American, we fucking hid in the back of an ambulance to get out. We got to the border, and it was a whole nother mess. When you get to the border, anyone who has kit, anyone who has any military shit, they're fucking pulling you out of the line, and they're sending you back to the front. Ono što kažu inače da je karakteristično za ovaj sukob, ali evo vi imate prosto iskustva i u nekim ranim dešavanjima, jeste da ima dosta plaćenika. Kakvi su to vojnici? To su psi rata, takozvani. Oni ratuju neko, vrlo redko da ih nađete zbog neke ideologije, zbog novca. Mada ima ostrašenih ljudi koji su ti neonacista, grupa tih sličnih neonacističkih, koji su ostrašeni i jednostavno vide samo jedan cilj, a to je uništenje onoga što oni smatruju da im je neprijatelj njihove ideologije. A to je u ovom slučaju Rusija. Ako stručno sada analiziramo, kakav dalji nastavak, ajde da kažemo, ove operacije očekujete? U kojoj fazi sada? Pa znate šta, vrlo je teško prognozirati koje su to faze, koje su to etape. Govori se prva etapa, druga etapa. Da, tako je bar reklo Rusko ministarstvo. Mi možemo da kupimo razne podatke sa raznih strana. Da li su oni zvali ovako ili onako, ali mi ne znamo šta je rešio generalštab Ruske federacije. Ali je jako sporno što nikako ne čujemo generalštab Ukrajine. Mi čujemo samo predsjednika Zelenskog. On ne može da bude taj... Kako to objašnjavate? Pa to je... On ne može da bude taj koji će vam dati meritorne podatke i pravo stanje na terenu. Tu bi trebalo, kao što vidimo ovoga Igora Kononenkova, koji govori od strane ministarstva, odnosno generalštaba Ruske federacije, trebali bismo da dobijemo i tu informaciju. Ako nemamo te dve informacije, nama je jasno da je ovde neko marioneta. Odnosno da samo provodi ono što mu se sugeriše... Evo, kako bi hoći nešto da doda, čini mi se. Prvo je pitanje, ko rukovode operacijama ukrajinske vojske? Da se to... Upravo to. Nije ukrajinski generalštab. Planira NATO, planira. Ukrajina je ovdje žrtva. I ovo je obračun Amerike i Rusije. Odnosno zapade Rusije. To nema nikakve priče. Na svim aspektima, kulturološkim, ekonomskim, religijskim, na svim aspektima. Ovo predstav pomeluje taj kapitalni hibridni rat. Zapad izmišlja termine kako im padne na pamet. Rat je po samoj definiciji nastava politike oružanih sredstva. To dok sam ja učio u našim školama. Ali rat ne prestaje sve dok nijedna strana u potpunosti ne pobjedi i ne ostvari svoje ciljeve.
Šta je to znači? Kako oni izmisle? Sad su civilne žrtve. Kad su napadali nas, nije bilo civilnih žrtva, nego kolateralna šteta. Jamie Shane, čuje nešto. To je ta terminologija koja se znači, to menja. To je vrsta spinovanja. Terminologiju prilagođuje onome po njihovim potrebama. I naravno, zahvaljujući toj informatičkoj mašini, i opšto im mislim što ja znam, nad medijskim prostorom, vašim medijskim prostorom, oni to plasiraju i prije svega ubjeđuju sobstveni narod, sobstvene ljude, jer tamo je kod njih ne može doprijeti to druge umišljenje. Mi možemo još ovdje i s jedne i s druge strane doprijeti, a da drugim stranama nema. Oni su jednostavno jednoumlje i gotovo. Kraj priče. Dakle, vidjeli smo malo prije ovaj snimak ovih mladih momaka, plaćenika, tako, koji su sami priznali i dali izjavu da su, kad su ustanovili šta se stvarno dešava, da su pokušali da pobegnu, ali da su imali izuzetnih problema jer su im rekli pucat ću im leđa, tako. Dakle, smatrali su im njih kao dezertere, tako. Sakrili sanitetsko vozilo. Pa da, sakrili su se u sanitetsko vozilo i to, i znate, vi ste tu iskusni, to se više puta u toku rata tako i radilo, pogotovo u uličnim borbama i u gradskim evakuacijama određenih zgrada, da ne kažem, bilo je to i kod nas ovde. Kažemo, nije sve ni za javnost, tako. Zapravo, šta je suština ovih momaka? Dakle, vidimo na način kao što se doprema oružje u Ukrajini. Tako se određenim kanalima dopremaju i ovi plaćenici. E sad, to vidimo da se nije pominjalo, ja bar nisam čuo u medijima, ali izučavao sam to dosta dugo od trenutka kada se to desilo kod nas. Nekako, ja mislim da je dozvoljeno da mi koji se bavimo istraživanjem i tom voljom rodoljublja, da vidimo mi šta se dešava tu, kako da mi naš narod zaštitimo i državu. To bi trebao svako, tako, ko se bavi time, da da neki doprinos. Ono što želim da kažem je, vidite kako su im govorili i pričali. Dakle, oni njih pošalju ovdje. Kako to ide? Evo sad da objasnim. Pošalju određenu grupu, obeća im se plata. Sad ne ulazimo u iznose, jer iznosi su obično lažni. I čime se plaćaju. I čime se plaćaju, da je tako, čime se plaćaju. Da ne ulazimo sad ono što je naloženo kada su ubijeni, pa onda više to ne postoji, pa i tako dalje. Oni vrlo dobro znaju, od samog početka, da broj koji pošalju u ratnu zonu bit će toliko prepolovnjen da većina njih se neće ni vratiti. Tako da oni njima mogu da kažu, momci, imat ćete 10.000 platu, evo vam izvolite ugovor, vežite. Taj ugovor što je vezan ne znači ništa. Zato što polovina njih neće vratiti, ono što treba da se vrati pobiće i to, o tome se ne priča. E sada, ko to radi? Ja zato i kažem, opet sam rekao, nije sve za javnost. Moramo svoju državu štititi, moramo svoj narod štititi. I ima tu ozbiljne organizacije koje nažalost, takve stvari organizuju, vrbuju i šalju na takva područja. Dakle, ono što mi treba da se bavimo, da budemo i da ostanemo neutralni, da ostanemo strpljivi, izuzetno strpljivi. I mudri. Tako je. Da ne dozvolimo da ono što su nam oni radili u prošlosti, da jednostavno bilo šta od tih pokušaja njima na našem tlu uspe. A vidimo, na početku emisije ste rekli izjavu, ne mogu da ga nazovem gospodinom Kurtijem, šta je već, jednostavno... Koji ovu situaciju na taj način koristi da se... Pazite, koristi tako i to ne koristi on, to koriste oni. Evo, imamo još jako malo vremena do kraja, pa sam htjela samo još da kažete kome se žuri da se završi ovaj rat i jesu li možda Ukrajinci očekivali veću podršku sa Zapada, od NATO-a i kako vi komentarite? Ja mislim da se žuri jedno u tom narodu. Tako je, bravo. To je nesrećan narod, to je, valjda mi znamo što je rat. I pogotovo da čita Jugoslavija, znači bivša. Jeste li očekivali veću pomoć sa Zapada? Pa da, Osilenski je vjerojatno, u pitanju sada, to je vrlo ovako čudno pitanje. Zelenski je možda očekivao da će ući NATO kao podrška njegovom, da će on samo početi i malo se braniti, pa da će NATO ga štiti. Naravno, ovi to njima nije ni padlo na pamet, jer je to otvoren sukob sa Rusijom, to je Treći svjetski rat. Oni koriste druge vrste rata, ekonomski, ideološki, što ja znam kako već, šta se na kulturološki rat, jer im je to isplativije. A sam nuklearni rat, onda i oni koji vode rat, da stradaju.
koji počinje rat. Pa ne žuri se osim, znači, jadnim ljudima koji stradaju, ja bih tako nazvala, ne bih delila ni ovako ni onako, stradavaju i Rusi i Ukrajinci, odnosno to je jedan narod, da se razumemo. To je jedan narod. Ne žuri se naravno NATO-u, koji apsolutno čisti sve svoje stokove starog oružja, znači prebacuje. I mi smo to imali i u Prvom svjetskom ratu, setite se, pertle francuske i neadekvatna municija. Sve se to radi tako što se čiste svoji, znači, stokovi oružja da bi se pokrenula industrija. Ovo je bio odličan moment da NATO, odnosno Amerika, zanovi svoje snage. Amerika je bila na kolenima što se tiče NATO-a i sami znate koliko su dolazili u Evropu, koliko su ucenjivali i Nemačku i ostale zemlje. Sada su oni upravo svoj na svome. A sluša ih Zelenski, zato što od njih zavisi. Kako će onda završi, vidjet ćemo, on je ipak jedno celo pozorište. Hvala mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste i večeras bili sa nama. Ostanite uz naš program, počinje Ćirilica.